Ovde danas u ovom predvečerju, ovde svi sa nama, da pozdravite rađanje jednog novog pesničkog trenutka, jedne knjige neobičnog naziva koja se zove, kao što i sami vidite i znate, Fama Volat. Tradicionalna pesnikinja Branka sada je krenula nekim novim stopama poetskim i napisala stihove koji se razlikuju od njenog prvobitnog književnog opredeljenja. Mogu vam reći da sam zadovoljna tim svojim prvim pesničkim trenucima i zaista mi je zadovoljstvo da smo se ovde danas okupili u ovim neveselim vremenima, u ovom divnom ambijentu, da podelimo te nove neke pesničke trenutke. Za nas pesnike, za nas književnike, pisce, kako god, kažu da smo malo uvrnuti, da smo neobični, da smo čudni, u Vranju bi rekli čuknuti u mozak, u akal. Tačno je, znači sve što ste rekli tačno je. Međutim, to je jako lepo, to je kreativno, to je maštovito. Mi smo oni koji ukrašavamo svet, šta bi svet bez nas čudaka. Tako da, eto, današnjem načinu života, današnjem ljudskom postojanju, današnjoj stvarnosti potrebni smo malo i mi tako malo uvrenuti sa svojom maštom, sa svojim pticama, sa svojim glasovima koji lete, sa svojim oblatima, sa svojim nekim plovetnilima neba. Želim da kažem da je pesničko srce uglavnom veoma čisto, mi se tako malo zanesemo, tako da evo i vi sada dok sedite i dok slušate, dok ste došli da me ispoštujete, zaista vam mnogo hvala na tome. Ja recimo zamišljam baba Zlatu i vidim je sada tamo među vama kako se šeta i pita se onako sa onom starinskom pletenicom spletenom iza glave na poteljku i kaže što li su se ovde okupili, što li oni hoće dok znači padaju im orasi na glavu od ozgo i jedva čeka verovatno da odemo da može da si pomete avliju. Tako da, znači, ja drugačije i mi drugačije nekako stvarnost, bar mislim većina nas doživljava. Koristim priliku da kasnije ne zaboravim, da se zahvalim mnogo, znači, svima koji su mi pružili podršku, predstavnicima grada. Grad je zaista uvijek imao razumevanja za bilo koju vrstu umetnosti, mojim đacima koji su danas ovde, zahvaljujem i na ovom cvetnom aranžmanu, pitanju je drugo 6, ali uopšte svi đaci, moje porodici i suprugu koji me prati danas, nagovorila sam ga jedva na gitari. Tu mi je ćerka, druga ćerka nažalost nije ovde u Skoplju, je onaj student molekularne biologije. Hvala mom udruženju, medijskim kućama, hvala zaista svima od srca, meni ovo jako znači. Mnogo je lepo da čovjek ima nešto da ostavi iza sebe, tako da evo ja ću tu da prekinem sa tim mojim izlaganjem. Na kraju krajeva danas neka govore umesto mene drugi, ja sam ono za sada što sam imala, rekla i napisala, stavila sam u svoje stihove u mojoj zbirci koja će, nadam se, biti čitana. Eto toliko, zahvaljujem još jednom. Hvala svima.